će da pogledam ko je jači tamo na onim malim aditima, ali jači Giga ili jači Rex u alfa verziji. A brate, je, kažemo, Saurus jači kao... Moguće. Ima tu već nekoliko. Ja, ono, ja ću njega da ubijem kad tad, evo, ja ti kažem. Boga. Aj, milo se, na ti ne moraš da se mešaš, ali ja ću ga ubiti kad tad, brat. Brate li? Pa ja ću ga ubiti, brate, ja kad uđem, ja ću nađem neki pak. A to je to, a je to, brate, pustili smo ga da uđe u Spinosa i sad se kurči, razumiješ? Ne, ja ću kad budem ušao u Rexa, ja ću tamo da idem na Discord, malo ovo ono pametno ću da igram, da uđem u neku pametnu grupu, onda ću se gang upujem i ću ga navatam negde kad bude bio. Naprimjer, vi kad budete bili Spinos i skupite za svi negde, i ti mi kažeš ako slučajno bude tu sa vama, pošto... Cepim pešku, be. Sačekamo da negde sa strane i ubijamo ga, brate. Evo me, ulazim, brate, srađem. Ja sam tu na tim. Ću siđem dole na plažu. Okej, ja gledam sa brda ovde gde si ti bio. Malo pre sam neke rapere od Rastera, bile neke tri rapere ili neki leš, jer Rastera uzao sad leš pojao za sebe. Moj leš, brat, nije njihov. 350. Koliko ti treba? 520. 150, 170 ti treba. Neki ja milo sam imam tu neki klinac, neki utripova, neko budalo, vidiš kad budemo sine, gledam da gubim 100%, sam da ne uđe u alfu. Tako da je strogo zabranjena stvar, će kupa hrana, nema kada ubiješ da. Pa to se najviše ja mislim. I to apovanje. Za to grupa apovanje druge vrste se slažem, ali tu za hranu se ne slažem, mislim, to mi baš glupo pravilo, mislim, ono. Grupa apovanje, da. Mi treba naprave, na primjer, pravilo koliko ste u jednu grupu da bude, na primjer, jedan alfa ili dva. Ima pravilo. Jedan alfa i tri spinosa ili četiri obična. Slažem za nje. To sam pitao, pitao. Oni će da kažu, sine, oni su kao neki dinosauri, sorcery, sine, to treba da se ubija. Desi tačno. Strane s level, desne kad se spuštaš iz grupu. Gore su ove, čekaj, u ti obisim, suprotne od one strane gde ste... Namo gde su bili leševi ili onamo gde su se penjali na brdo, onaj, levo? Brdo. A? Gde smo se penjali na brdo... Svi ću tu ja valjda, kad bi što ti dođi do... Dao neki ti za sam šta? Evo, možda sam ja sam stao. Hoćeš da pređi na ono samo gdje su leševi? Aj, ono si ti vidim. Ti si spin. A vidim, to ću ja da se spustim dole da preplivam tu preko. No da, no pušta, možda mene da stigam. Prađi ovaj rek za ruku, ću se pazim da nađem brzo da mene nalati neki kanibali, brad. A, mora da mora da tu je i suka što je, da. Aaaa, već pušiš. Ču samo da
Mogao bi, jesu, no da. Kako da treba hrana? Meni će uskoro da treba hrana. Nisi li možda išao malo da evo da poveriš u stanu ili neka hrana? Mali brat. A? Na jedan mali tamo, taj leš na tom mjestu. Znaš kaj, čim sad imamo testa, gdje su ti ljudi bili ovdje, e, tamo će. Pa ću ja dođu. Da, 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 uvaki još tu, vratite, brat. Mogu sprint neki vata, brat. Da bi dođi ili grup da napravimo, a? Mogu. Gde je loyalty doš? Ču bijemo mu gita u vata. Aha, aha, pa da, da, da. Sad mogu ga na vatom, ja sam bršim njegov vodu, koga i cepim, hoćeš? Čekaj se, izaj sam. On je bio spor. Vrata, vidi ga ovaj suka što stura, ne sve da priđe više da ga vidiš. Šta je bilo mali, a? Apex Predator, šta je bilo? Za hak. Ne mogu da ga jedem. A ne može, ovo ja mislim poka voda sa tebom. Može, čekaj. A da, krećem se, brat, ubeži od ove stene, neću zvučem. Ja, za jednom vodu kada piš me. Gde suka, suka, ne sve da priđe, a? Šta radi ovaj suka kao nešto, kurči se pa. Mnogo lepo je ovo sa ovo, brad. Brad, i šta sad treba neko da me barno, koši suku duke? Njega bi mogli pojedem, a možda ga pustiš da malo izađe na kopnu. Se ne ugliša, ja ću to da samo se zaštekam nekako. Da ono misli da nismo zajedni. Kao ja bežim od njega i kao. Čuje brate na sebe, brate na sebe. Ne znaš ni tvoj nik. Ali znaš šta, on kaže ima ga spinosaurus na toj tu poziciju gdje svako toč. Čudo odemo do tada. Što pijemo? Evo mi. Ha? Evo, ne vidim ga. Ma ubij ga tvoje, jel? Gdje pao, bro? E, sad možda ga jedem, ali mislim, popušten ovo se. Nema se ugličeš na to, mislim da ne može na to sve mu se peniti. A to je glupo, trebalo bi se napraviti da može da se vuče, ali... Brate, on je uletel, da se malaš. Ja sam se ugličao, vidi ovo, brate, ne mogu da iz... A, juče si se ugličao. U koral? Allah! E, mogu da gede! Ekstra. Ajde, bre. Samo si ga malo prijeo. Da se izlogujem pa dođem, a? Da me pokrivaj to. Pogledaj to na jajn... A ne, Emil se nije ušao u spina. Da, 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 nije. Epo ja sam dobao dva bajta, moraš! Au, brate, neću li da pijem više ove male. Šta, uta će mi bude 1 bajta, a ovo će mi bude 2 bajta, ajde nešto. Vrat, u, žuto sam se ugličao, ovo vrat. Što je zlogu se uđe? Evo. Se pomerim samo malo za to što ulazi admin. Pa pogledaj ga li na server, možda izaš. A evo ga, Belberon, tu je u pičku, mat, mislim tu malo da radim. Eto, zovem ja tebe. No, možemo uvjeti u grupu da budemo. Nema veze, brate. Možemo nešto, ćemo se izgledati.
da si im, da ti je trebala hrana. Čekaj, što su vi uvili? Pa brate, evo, kaži ti meni gde ovde ima hrana i ja neću ubijem nikoga. Nema problema. Recimo da si baš bio gladan. Da. A ako krene da me bije admin, ja sam završio, ja ću se pijem s njega, pa šta pa malo. Ubio admin, to me zanima da li onaj crni reks može da se ubije. E pa da, vidio sam ga da ide znatno brže nego u reku. Juče je bukvalno skoro leteo po mapu, brate, imao neki nadprirodni speed. No, to ima gad da ono, forma, ne možeš da gubiš. Da, verovatno. Ne imam tu posle, razumeš. Evi ga, jesam kanibal, ubio sam, brate, supa, jel... Štetio mi na prvo predozle s tvoje desne strane. Čekaj. Ali da, da, to se... Neće ti ništa, ali opušteno. Opušteno, brate. Šavalo mi se da se stakujem. Pa da, prvi put kad sam se stakovao u vodu... Hello, hello, my new friend. Welcome to the stream, bro. Prvi put kad sam se stakovao u... Na koji kila si ti? Ja sam izašao iz vode. Ne, ovamo desno. Ovamo, brate. Ja odem tamo na najsnovi part, bio sam s nekog Allosaurusa drugog. I išli smo, brate. Kaj kurac. Stakujem se iz čista mira. Prelazio sam sa islanda na island. I ono iz čista mira, bup, i ne mogu. I rekao, e, ako mi progres ode sad, a. Tu ono, brate, nešto, kurči ti, brate, znaš i sam koji uče kad si umreo sa spinosa, znači ono, živi ti se više. I ništa, srećan, nakon toga, dok sam još bio stakovan, razmišljao sam se, da si izlogujem pa da su logujem. Mada konekcija na server se izgleda, da li se restartovalo ili sam izgubio jednostavno konekciju. I poslije kad sam opet ulazio, što nisam više igrao, sljedeći put sam ulazio, spolovalo me skroz na neko desetog mesta. U svakom slučaju, ako ne umreš, neće. Interesuje me, šta je onaj experience player radeo te? Razio odavno. Šta on ima? To, možda ima gnezda nešto. Da li je spawnovan tu? Da li je... Nije spawnovan ili već imao 200 nešto pojena? Kad smo vatali onog na brdu, vrat. To je bilo tu ona izna, kad smo ubili onog lika. Vjerovatno će da će mesožar da ubije mesožara nego mesožar bilje je dobar. Znate, u real life-u to je bilo, brate. Si despred, nema to. Oj, tvoj, njegov, lepaj. Gladan si me, brate, treba se preživi, jebi. Ja sam bio gladan i još sam gladan, brate, ništa nisam bio do toga supa. Da neće mi tepa miša, da se u tepa nešto veće. Pa sam dva puta zapnuo supa, nije mi se napunilo ništa nije. Smo i prošli suku što smo ubili onog velikog, više smo jeli nego ovog govna, brat. Onog crnog pravku što smo uvatili tamo na početku. Da, ja ću danas alfa da ću biti. Da, boga mi da su te juče gangbangovali oni sa planine, ne bi ti bilo. Ne, mogu sam dur. Ne, verovatno, slavi su oni, ne verujem da bi mogli da me... Dobro, tako on... Ali opet 10, brate, 10, ej, 10, i halo, evo. Dovoljno samo da se userovati slome nogu, pa sigurno. Ja bi išao na njih, znaš i kako me bolelo kurac, ja bi baš ono, baš bi video da li se, da li su, sad, da li su oni jaki, da li mislim su jaki, to što su 10, vi bi begali od mene, ali bilo ova s mene, pa nisam. Htela je da se gang upujemo da tu zaštitim. Tu s mene i da ode posle toga, ja pokušam da ih nađem, oni neću otišli. Išao sam majke, čio sam ih ili neko ili... Kada neki lik pisao, gledaj kako begaju od mene. Njih 10 begaju od spino sam. Hello! Črpički su bili. Možda to ovo, Saurus si bili, je. Da, oni su čumani, sam krždi. Aaaa! Dajmo da je na plažu ušli. Ne znam ja za ovaj deo, nisam ja baš taj čučešten.
pitao admina, ti pokaže Hyper Spino. To si ime čudo, ne mislim da toga bi begala svaka grupa na serveru, vrat. Ogromno sine. A, pa znaš da je ovo? Znam, ono plaža. Sad prelaz. A, jebeš, ne idemo. Možda je on došao, brate, od preko, brate, taj put, onaj. Pa. Sam je veliku jednu lešinu ovdje. Sam se našte kao kad sam bio suho. A, da nam. Odmah ovo put. Sam se deo. Sam te čekao. Nešto nema, da. Sada, nešto nije. Tegaj, što ima lešina tamo, a? Ima jedna mala, možeš da ideš da probaš malo da ćapiš, brate. Ide na mislim, ti bio na desert, nema ništa, a? Ja nisam našao, brate, na snijeg. Idemo desert nazad. Sam bio našao dve velike, brate. Te likovi i likovi su sve na serveru, vi? Kaj ko su? Admin. O, ne, tu. A pusti budala, oni se vratno spiše, rekao je nisto mesto. Aj, ti su pički, što plaču, brate, kad ih ubije nekako. Sam ja plakao nekad mamu u jebeme, sam nikad otišao na Discord sve i tu. Kako tu pitu, brate, ja nisam plakao ono kad sam izgubio alfa gigu, brate, bolilo. Sam iznerviralo što sam izdala na liku šta, brate. A tu kao ubio je ortak i ono kaže, to mi je ortak, a te kad me uvatio, brate, onda je ortak. A da smo išli 2 na 1 ubili bi ga lagano, brate. Da su ti neke drugi dinosauruse, malo da remakeuju ovog, ovog su baš napravili do jaja, brate, ovog alosaurusa. Baš izgleda kao neki zajebani motherfucker. Alosaur, sucker, god. A vi si, brate, Spino ubiješ, koliko bi to batak bio, brat. Da ispečeš. U, shit, je, ne može se nešto zezama, napadnemo na ih. U krug smo se vrtali. Ali nešto, sam ja igrao kad sam bio Alosauro što ga imao friend list, ali ima 2200 sati in game. Mada taj admin je dobar, kad nisam bio, mi smo bili kad nije trebala hrana kad smo bili u paketu. I nikom ništa boli te dupe, već. Ponikinja. A uvek možda igraš na onu glupu kartu, ja sam mu juče rekao, brate. Ja mu kažem, ja kad sam rekao da nisam impresioniran sa njegovom galfu, da je malečak, je to što sam ja očekivao, a slučno je što baš ono. Ja mu kažem, ma kvebe pričaš ti, be, što ne znaš, mislim ovo ne baš tako, ali rekao, si još mali, pa ja kažem, viš čekaj se, brate, ja imam sam svega 15 sati, ne znam ja sve stvari. Nadam sam. To što ti pedari. Dodao sam juče na Twitch, tražio sam stream i streamovao je onaj dan da oni što pravi igricu, pravio je igricu na stream.
Evo mi još 20 leda, oduđemo u gigu. S. I pošli 130 za Rex. Hajde, stavim mi to da nešto imam. Ja to dok igram radim, je to. To je experience. Ja si čuo kad sam došao. Njega ne mogu, to je onaj golemi mamut. Aj zajebani njega, u gang mora da se vata, brat. Treba dok hoda ovako, puni mu se stamine, znaš, ne da stane. Hajde idemo gore tamo u pećinu, mislim da sam ostavio još slash, ja da nisam do kraja pojel, možeš ti da pojedeš, možeš još pojedeš. Eno ga, šta je to? On je na S, suši on je to. Jao, sad ćemo prijatelju, lele, da li je sam? Sam je, nema nikog, vred. Gdje da siđem? Jao, sad ću vidjeti. Beži on, a brzi je on, ne mogu da ga navati. Mate ga tad odmah desno, sve ćemo put, desno, desno, desno. Te gore u planinu, ja mislim. Ne, sećam. Op, op. Gde si? Nije vidio da mu nema beška. Nema, da. Ej, naši da je lik shvatio da nema tu. Kraj moj. A ja ne znam kako nas nije čuo. Nije pobegao u planinu gore, brat. Nađimo mjesto, mora da možemo mi. Arat, šta će s ovom lipom? Ne znam kako je čuo. Zatvori lipu i da baš... E, čekaj, moram se reloadujem, znam za lipu. Ja ću da pokrivam nešto tada, vrat. Eno i tri ute! Uuu, puta, pazi, bura se. Ma mogu ja se kidam sa njima ako budu dašli, vrat, ja mislim ne vanča. Opet tri komada, vrat. Čekaj, ću se reloadujem, vrat. Eno ga, alo, alo, iza njih alo, pazi, evo ovo već. Ako je frka, neću se izlogu. Ne, sad ću ovdje iza stene ovako da me ne vide. Ne smeju oni meni. Brate, lik se predao. Tebe ide tu gdje sam ja išao, vide da sam ja tu već stigao i onda je samo došao na tebe. Koliko je napravio grešku, brate, van krda igra lik. Ne može se spuniti. Ja ću ja za 20 sekunde out i pazim, znači za 30 sekunde. Kako ti ima da iza stene da me ne vide, da ne moraju da prelaze za džab. Nekad ne možda ga jedeš, brate, sveže što ubiješ mora se... Znači ubijemo i Alosa i upopći, sve ću i... Ako? Da, neću da ih jurim, ali kako priđu kao... Ubiš i hrana ima ovdje. Što mi merak, brate? Mislim ono šta iživljavam se, bukvalno koje, dva puta sam ga čepio. Reo. Sam... 44 dalje lika ima. Ko mu krvi, brate, kad je sam... Kad vam krvi... A krenuo je da bega, a brzi on! Mogu je da pobegne, mada tebi možda nije mogo, ali meni je mogo da pobegne. Brzi on nije. Već je krenuo baš da bega, ali kažem ja sečim u put i on kad... Ovo da se uspenje u spaninu tamo pored stene, može da se popne, ali viš da je glup. Evo me ulazi. Meni ne treba. Gde su dealo i ovi? Čuju su negdje desno, tamo čak lobalom išli, bret. Nismo se čak uzvjerali gore do onog leša. Pa si ti, ja ti duži, ja ovdje sam ja. Evo ti sad ćeš to rezno kada. Opa, 3 bajta. Opa, 4 bajta. Boga mi ću se najedem, jel dobro. Brate, ovaj, koliko ovaj health ima, what the fuck? Brate, ja sam se napunio, neće mi vjerujem. I još ima da se jede. Znači, bilo je di daju mnogo više hrane.
Onda sačekaj malo tu leži, brate, da pojedemo do hrane. Pa da, onaj kraj mogu da zamislim koliko ima health-a, brate. Yeah, I need to log out because sometimes when I kill somebody I cannot eat it right away, I need to log out. Evo ga raptor, ej, ej, ej. Ko? Raptor oko stene hoće da krade leš. Ne može, ništa. Ne može. Ne zakolje. Daješ mu uzbunu kode, jebem li ga što dao. Umrao je dečko. Ovo sam ja da ga čakam. To, ja bih ga vrtom. Ha, kako smo ga gingapovali, vrat. Smo ga videli, da. Hteli bi ga priliku. Ne znam kako me nije čuo, vrat. Mali ja toliko mesa ima, brate. Brate... Daj u mnogu kuće hrana. Da, da reksa. Reksa može sede 100 godina, brate. Komu krivi što je bio van krda, brate, to ti je prilika koja se ne propušta. A tako, bak. Kako je krenuo da šmuga, ali bilo je kasno već. To je ladno da šmugno, on je, gledam si je video, da, ne znam kako nije čuo, brate, bo ovo to tebe bi trebalo da čuju, sine, od IHH-a. Sada blašiš ti neće niko ništa, pa neće ti ni smarati, baš da niko neće ni doći. Eko sam ti, ja će tu mi... Samo mi je interesovalo da li je stvarno sam malo... On je... Mora da se odvoji od krda, brat, ili je tu bio juče kad su bili oni svi... Da. Pa to ti je ko bari, brate. Ajde, idi ti je wolf, čekam. Ma bre, 15 minuta bre, ne ti još malo bre reči. No, pošto nigde se ne žurimo. Ne verujem da bi im bilo teško da pobegnu od Alasa. Možda im, ne znam, Alas je brz. Vidiš, sad je meni leš kad sam se relogovao ovde ispred mene, a bio je desno od mene. Sam mogao da ga jedem. Jel animacija kad ga ubijemo, još se potrlja tamo i... A u stvari tu gde će u sekundu kad registruje server gde on umreo, tu može ga jedeš. A animacija ga otera u pičku materu tamo klici on.
Abi nisu to kurče, spiraju kurča, igraju sad neke čitavane dinosaurus. Evi ga, možemo se. Easy klopa. Svati. Devojčica od 11 godine traži da igram sandbox. Lepo kažem, kad budem umreo sa spinom, sad... Hvala će da vidi sve dinosauruse. Znam koliko košta sad igrica, brat. 20. A, mi smo uzeli kad je bilo easy man. Ima još jedna, bila švabica juče, to mi je i rekla da će da uzme. Ona pravi nešto, tako? Ne, ona, saurija. To ti je pa teška realistika, brate, biti saurac. Ali isto slow progress koju ova, brate, ima za pravljenje, znači. I ona je isto 20 eura. Ali ona je full realistik, brate, tamo T-Rex je savu perja, znaš, kao navodno. Mislim, to su te kasnije, ali meni, ja, ne mogu da zamislim T-Rexa sa perjer, zajebi me što, brato. Je meni retardirano, jeste možda u stvarnosti on stvarno bio, što ja ne mogu i dalje da povijem, ali jebi ga. Oni znaju, ne znaju ništa, brate. Ali on, zajebi me sa perja, jebi, dinosaurus perja, a šta, svi ptice, ba puši kura. Što Triceratops onda nema perja kao, Triceratops nije bio pernat, ma nemoj. A što je T-Rex onda bio pernat, sve ti je pemovičko, neću. Kako to mogu da kažu, brat? Nikako. Dobro. Neke... Kako se predao odmah lik se vratio u smrt, brate. Zatvorila mu se kapija za što. A gleda ovde koliko ima biljke u njega imao jednim ove da jede, brate. Ne može solo, brate. Solo nema tu. Brate, kad igraš ovo, znači 360 kad igraš biljojda, brate, svi će te jurebe, brate. Pa eno video si kako sa Stegosa, jedan me video pozvao si u stalici, piše u pičku. Nema tu. Pa ne. E, suždenu su tu, nije u sve, kaj. Jedino ono i trajk to, ako si neki alfa trajk, sine, taj može se tepat do smrti, brate, i da iskasat i dosta njih, brate. E, idem da ostavim tanjer, ti me tu pokriva i tu sam za fazom 10 sekundi. Pega ovaj raptor od malog. Tu vratan. Došao onaj raptor, brate, istiram iz pamet Stepanje, iza mene bilo i tu neki raptorčić iza nas, za stene, tu negde, mislim, desno. Ali onaj isti nema. I dan danas mislim ono kad smo igrali s onim mali reksovi, kad sam ja vidio da je tu neki naš otišao iza stene i otišao, kažem, je tu neki naš iskoči lik potamanio, ja dalje mislim da je to neko od onih s kojima smo igrali. 100%. Taj lik trebao bi da dobije ban, žmureći, brate, on ubija sve, ti što je on sve ubio, brate, tako kad je zaleteo, brate. Lo. Da tu mali ga, da gricka leš, da maznjava meso.
Ali ima još neka vrsta ovog slična, kako se zove onaj drugi biljojed na S što se zove? A? Ali ima neki biljojed na S što se zove? Negosaurus. A, samo on, brata, aha. Mislim da ima neki drugi nešto na su, nešto tako. Chango. Pa ja, to onaj veliki, a? Ne long neck. Eno ga, vidim ga. Znaš kad si mi pobeg? Vidio što on pod vodom ide? Čaška ju djavola, brate, ne može, on tu doći da uzme da jede 100%, brate. To je onaj isti, brate, jer kako je znao da smo tu, brate, jer on ima mater bez obraza. Nima kad uđeš u alfa, brate. A još 120. Pa sad ne. Glavu ružuta ima, vrat. Spin. Kačko. A. Njegova puška. Baš mi interesuje kakav će alfa da... će se razvučara. Priće pulkao, možda taj mi nima alfa nego lažna, vrat. Video sam je alfa, čitačno se, vidi se razlika, nema šta, vidi se da je malo veće, ali malo, brate, ne znatno veće, malo veće. Tiš da te ćapi? Nije prepušten. Verovatno ti ne bi ništa ni skinuo. On verovatno ne bi, on ne bi voleo tipa nogu da bi... Ajde. Jeste, sada. E, a pričali su mi nešto, brate. Kao... Šta? Priča meni on kao, ja mogu tebe, on sa alfom može iz 2-3 udarca mene da ubije. Alfa spino mene može da ubije iz 2-3 udarca. Ali, kaže, ako me ujede u noge ili bilo gde drugde, no dobro, će mi polomi nogu iz one shot, ili bilo gde drugde sem glave, više od 2-3 shota, ali ako me ujede u glavu, gotov si. Znači ima hit points neki. Znači ima te fore. Ne imaš koliko. Sad će brzo, što sam imao. Ali aj sad ti meni kaži. Gde ću ja triceratopsa u glavu bre, majke vam ga spalim kad on ima bodlje tu i tu mu je atak. Epote bo. Možda sa leđa ako mu da trčiš pa da ga onako odizamamo. Da, ali opet mu, pazi. Gdje ako ideš s leđa. Ti mu onda izlaziš, ti prolaziš kroz ceo njegov hitbox telo, izlaziš mu na bodlje celim tvojim telom da bi ga ujeo bra. Ma ništa to, on će ti cepit će, novi će ti, sve će ti... Daj možda dubac ono da možeš da vučeš leš negde da ga odvučam onda. Da, negde da misliš ti da je sigurno. Da, ne ovde sad sam... Idi prošeti se tamo po desnu stranu, vidimo neki leš bre. Ovamo desno, a? Desno. Ono su dva mele raptora, oh no! Kanibal Lecter ubija Tier 1 Dinosaurus. Abe brate, mi nikog ne jurimo, mislim mi ga sad nismo jurili. Što li, pazi, što ošte dolazi u opasnost, u range? Pa i posle mu djavo kripo će plaće admin. Pa ću to da mu kažem admin. Ne znam zašto ljudi, stavio još. Morati. Napravili smo kill i štitimo plan brate, ono, koji mi znamo možda on dođe da jede. Dobro, ipak mora, tako svoj rat. Šalosaurus, pa ajde. Ja samo se bojim, brate, znači... Giga, Spino, Rex... Nikom, nema što da se... Još je Giga nabuđen, ima zajeban Bite Force, smo mu buđili, brate, sad u novom update-u. Če ubacuju...
AI, brate, dinosaurus, jel? Brate, kad prođem do bore tebe, vidi koliko imam nogu, a kocki trag ostavljam, gle ovo. Gle. Šta je? A fuck, brate, vi. Ostaju tragovi, tako sam inuče tebe našao ono kad si mi otišao, viš koliko dugo ostaje, sad će imam. Viški leš, mladi dinosaurus bio je sam, ali ne mogu da se popnu, ali gore 100% ja mogu, nego su glupi. A, on je ovuda pobeo, znači ovako, lagano je mogo gore da piči, brad. Ima, ja mislim, ovdje prolaz neki. To je kada da pogledam ono. U mandis vidim da vam neko dolazi u susret. Ovo je da se spusti s ove strane plaže, vam on se ratno uspaničio, vred. Vidimo dalje pideras na serveru. Kada si sve, a? Pa, boga mi, dobrih 7-8 bajta. Puna kapa, vrat. Više nego... Nego dva puta suko jebate. To neki suka gladan bio, ni rebra mu izašlo, nije mogo da... Dan tu. Raptora pojedu jedan bajt. Ako ćeš pojedi tu. Da, brže pliva taj spin. Da, pa ne pliva brže nego. To je fora i zaleta, i zaleta pliva brzo. Da. Sam imam bio prisutan kad je admin ubio 3 reksa, od toga jednu alfu, brad, tu na vodu ih ubio. I onda smo ja i drugi admin došli i kad smo bili alasaurus i ždrali, brate, na koliko mesa bilo mi nisam mogu da pojedeš i da hoćeš. Od duboka neka voda, brate, gurni kameru dole da vidiš. Taman da se zašteka neki vodeni, samo rape. I vodeni bi imali puno biznisa ovde, brate, svako kad prelazi vodu, samo op. A niko ne bi dolazio više. A ne, tu sino ima druga mesa, neko bi se zajebao, brate. Moraš nekad da pređeš s tim vodom, ako hoćeš na drugu stranu. Samo kaže ako vidiš nekog neka sapa. Imaš dole još jedan leš, oni što sam ja ostavio, nisu god ni uzimali, brad. Tako lepo, tako kad vidiš biljo je da samo, brate, onako, uff. Friško meso. To ti ovde, u ovom žbunju ima leš, uzmi to. O, će da bude, brate. Samo više pažnje, pusti kad budeš Nipex predat, ja kad sam tu bio jeo taj leš, bilo mi par zaloga, ja sam... Jedan zalog, ej! Tamo gore se popnemo, samo gdje si se ti krio. Samo dok se popnemo i to imamo da kliknem. Шаре по ней.
Da. I pomeraš kameru gore dole i te šare prolaze. Ovo mani ne stao. Ma. Gledao sam onu vrstu alijena, ne onaj, imaš onaj alien corventer, ali bili onaj neki na P. Pre toga deo kako je sve to počelo, ono, tačno se nastavljeno na drugi deo, baš to dobro uradili, brat. Baš je do jaja, brat, ono je zli robot, on je tad bio zao, brat. On je prvo bio dobar i on je, kad su našli one boce, one što je bacio na one ćelave ljude. Pošto ovi u prvom delu su mislili da su ti ćelavi ljudi, brate, creatori of humans, znaš. I onda su našli jednog živa, taj ih je potamanio i taj robot im je ubacio u piće, to crno, brate, i pobio pola posade, brate. Ovo ti je dobro meso za hamna, dole u vodu se zaštekaš, brate, i čao. Problema? E, čekaj, da li tabo je na njim upaljeno, bio već rastro danas. Hajde ovo je bilo. Jedan te. Jedan. Je bio. Dva majta. Već u pola dva ujutru. Znaš ko je vlasnik ovih svih servera, vrat? Ko? Likuša, vrat. Starija. Pa da, ima ga. Sve likuše, vrat. Ne znam šta i privlače dinosaurus. E, ovdje možda se legne malo. Tu ja sad imam se. Mogu bi tu da me i sačeka, tu ti je savršeno mjesto za izviđanje, brat. Kliknuo sam ovo sranje da se puni. Kad bi ubili jednog sa onim sa velikim vratom, to bi svi ne mogli da jedemo 100 godina vrat. Dajte, klepi jednom GG, barate slomiti sve. Pa ubijete me instave! Ja sam čuo da ima 10.000 health tip. Vrat ne megdje. Nikog ne vidim, mamu. 50 ljudi skoro, nema nikog, nema moguće, brate, pa te ste brčke. Koji zna gdje će sada te spawnuje, jebote. A, jebote, miš mi se jedan, dva put sam kliknu brzo, nisam izabrao kjamu koji hoće. Imali smo sreće, ja mislim da ću da budem baš tu negde blizu, brate. Sećam se ovog dela, ovdje smo isto kad smo bili reksovi. Ono, kad smo išli u grupi. Da se setim kuda smo se beše talambasali. Znači ovdje su otišli oni, a mi smo išli ovuda. Sad ću dođem ja tu, blizu sam mislim da ti kažem ja mjesto. Neki čkrbavi giga, brate, treba sam bolje skineke, ali može i ovo. Hvala giga, prži staminu, vajo. Pa navikneš se na spinoce, jo? Ali... Neki deru se, čujem gdje puno, znam gdje će idemo, namo gdje si ti umreo, tu će ti. Čujem njate što se deru. Samo nam. Vidimo onaj peščani deo. Petim se tačno. Sad ne znam gdje si ti tačno, da li ja da odem tamo pa... Sad ću prvo nekako da se prisjetim da se... Ne znam sa koje strane je plaža, brate, tamo gdje smo bili. Ono je onako... Mnogo ono prstenje, oni prsteni od kamena. Pušteno ću da idem ja ovako, malo ću da se dovučem nekako, brate. Što idem ja malo da izviđem, da se dik, ne znam šta... Ajde ću se dik još malo. Thank you.
Što? Aha, krenu dole na plažu nešto. Da li je spino, šta li je? Čurka. To je sama izgleda. Ako bi se bilo sad. Pa ću probam nekako se dovučem na neke osjećaje, da probam da prepoznam teren. Sad još 130 pojena i postaje se Pekson. Znaš gdje sam, ja sam mislim? E, pa ja sam tamo gdje smo jurili onog stega, jer smo rekli da ćemo da idemo u pećinu po leš ili ćemo da jurimo stega. Ja sam rekao ajdemo da jurimo, da jurimo tri sara. Tamo sam. Ti si kod pećina. Aha. Pa ja idem na ajde, ima da ima nešto u pećinu, nema nekih, mogli bi se krijemo u pećinu, neko koja je velika, neko. Ali nema ništa, neko pojeo sve, brate. Čurka na plažu, brate, ide onamo, znaš, namo gde se svi gangakuju, onamo gde sede sa admina. Kod ono jezero. Da, brate. Tamo ide čurka. Tamo ćemo i mi, sigurno, brate, negde. Blizu pećine, tamo, znaš put od pećine. Ima mogu tim bajtom u tom slučajem, brad. Neko može se posreći nekako. Do nijednog spinosa. Hvala ljuda. Mislim, nismo ovdje išli na smanak, jedno ćemo da idemo. Pećinu ćemo na spinosa, to je ispod močvare, one. E, no kao oni! Jednako on nisa veliki vrat, samo mali dole u šumu vrat. On je zaštićen, zato što nema defensivni mekanizam, ne može da se brani, sme onda se ubija. To je pravilo neko, a? Koliko ja znam. Kuku ima mali vrat, brate, ovo ima mesa jedno 6 tona na sebe, brate, ovo bi bilo lopa na klik, brate. Pa to je... Ne poštuju rules of the nature. Smo se tepali ovdje, se sećam. Sa desne strane je... Eee, pa možeš da osam... Da, premaš ona plaže dole, onaj glupost. Penjam se na ono brdo gdje su bili 10 karnivores. Mhm. Javol, poti, javol. Dole je onog u močvaru, brad. Može ni da pobegnem koliko je čurka. Si ono ti? Stao sam. Ovo je sad što se dere. To sam ja. A? To sam ja. Iš preko puta. Preko kako, preko koje strane preko puta čak? Aha, vidim te. Šta da se dere? Možda imamo se tu čujem. Ne čujem te, hlad. Čuješ? Ne. E? Ne. E, vidi koliko i dole ima ono u baranu su triceratopsi neki. Eno, grabljivci se ili će da ga love. Eno ga još jedan, eno je čurka, da, lepo ti kao. Ja sam samo jednu čurku vidio, bra. Desno ovdje od mene ispod dole, jedno ih u vodu, brate. Aha, čurku je i u vodu je triceratops, tu je neki rex, šta li je ono, ili giga. I neki mali, i jedan alosaurus, brate, ima čurku u planinu to. Znači da vidimo ništa ima.
Ima ovaj giga dobar, dobar drek. Eno, ima ih puno. Ono neki ga jure, jure čurku neko. To ću ja dobiti. Ajmo tamo na plažu. Evo to lažu. Šta ono, mrtav trajku u vodi? Od njega hasaju be! Bro, Rex ga hasa bre, u vodi mrtav trajk jebate lepo. Do. Pa 2-3, au, brate, pa ono, gang upovani Rexovi, beži tamo pičku materinu bre. Gde me ti vodiš be, alo? Dečko! Ma, profil plan, profil plan, gde ste, gde ste? Plan, hoći ću samo pored, brate, idemo tamo na plažu desno, gde čurku i uke sad. Što? Koliko Rexova ima ovde, stil lud, kurac, piši ga davno. Vidim da si, aha, vidim te ome, za tebe. Samo idi desno, brate, možda. Tu su, tu su. Kasi, morate, jedini spino imam osjećaj, čekaj, jo, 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 da napišem. Bolje nemoj da ideš tamo, da se ne okrenu na tebe, vidiš da se okreću. Idem, brate, ja svojim putem, gledam ja njegu. Tu da idemo, da ti ideš, na? Jesmo, da, idemo s ovoj, ovaj, prste, da ga kažemo, i na plažu tamo. 1, 2, 3, 4, 5. Ono, crni je. Fuh, koliko ih ima, kuras! Ahaha! Kako bi me rejpovali, brate, sad? Vidi koliko je onaj tamo beli, brate, leo. Deo sam, deo sam. Samo ajde brže da prođem, ajde. Brate, imaju hranu, ako me budu pojeli, onda će idem stvarno se žaliti na Discord. Znači, oni su tu i juče bili, brate, na to isto mesto. Gledaj koliko ih ima, mada mislim da je ovaj giga, ovaj jedan je giga, i vidimo šaren rep ima. Gde je jedan mesto što je jurio čurku? Ču ja da se gang upujem, brad. Tu juče i tu bili kod tu, tu mora da je admin sa njima, brad. Moguće, brate. Evo, to sam našučio se podijel. A ovo će bude 1-2 bajta. Znam, mislim. Ima tu dole isto mesto gdje sam... Opa! Mislim, dole dole desno se otiše i tu isto ono mesto gdje se gang upuju svi kad je nekad admin tu. Mogli bi da idemo da pogledamo dole. Nemamo tu ništa gore, ja mislim. Tu... De... Brate, kod Alfa Rexa se baš vidi da je ogroman, brad. Mali, mali, kad ti ga uvali oči ti izvali. Čekaj će li. Te može ambuš da ti radimo, svako ko prolazi tu, stanemo iz ove stene. Ps, ti brate koji je ambuš. Vlazi. Evo ga. Oh shit, uči od mene malo. Smo kao... Da li dolazi ili od... Dolazi, ne mogući to sad. Čuje se i dalje, če? To je ovaj veliki, pa ga čuje. Ola, na tome. Eskofat. Možda ima tu neka roba da se gricka većini ono, a? Pa da, da, pa tu je ona čurka dole otišla, ali to ti je drugo mesto gde se svi gang upuju. Ne, desno su, desno od Rexovi su bili. I sad
ni čuli, nisu dole. E, vego ćurka! Ej! Možda gu... ćapimo! A? No, ja sam još iza tebe, još je ne vidim, ne znam gde. Kako će doći? Ajde, ajde, Bog, javdi, kolji! O, shit, ovo je neka zajebana, brate. Brate, brate, moram mi pomoć. Dolazim, dolazim, dolazim. Really, brate, ću umrem. Jedi budi sam. Cep, cep. I ono je, o, ja sam lovit, fi. O, ima neki jeben, bre. Ujo sam je. Evo. To! To! Ko je najjači? Ja ću možda da umrem, brate, ja sam full red, sve mi crveno. Samo, mi. Samo ću, ne, neće, neće samo plan. Buras što je jaka! Ja blidujem ko lud, znači ne znam šta će da bude. A ti tamno crvena, ona boja oko monitora. Poprilično, da. Meni jeste. A molim te, nemoj da umre, molim te. Aura. Ali imat ćemo da jedemo. Zakopri. Dobro, smanjuje mi se, čini mi se. Ja ne znam da se meni smanjuje, samo se molim da ne umre. Čeće pio, a? Au, još sam je dva puta, brate. Ja sam je, brate. Ona meni blid, ja njoj blid odmah. A nikako noge da joj sjebem. Boga mi dobro što smo je gang upovali, brate. Ovo je već zajebana bilo. Utepala bi me jedna jedna, izgleda. Jer ona ima toliki rate of fire, buras. To, samo vika fljus, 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 fljus. Jebi ovo. Nije mi slomila noge, to je dobro, brate. Da, da, pa mislim da ne. Ovo su ogrebotine, nije zalomio. Živimo iz gaću. Ja, presto mi blit. Jao. Bravo. Dobro, nisi ti ni toliko te pao koliko. Pa sam baš bio... Babi me. Kontra. Brate, ako budem umreo, ma da ne bi trebalo. Eh, nema ga blit. Dobre, lutko, idemo pre Grčka. Sad će gu cepamo tu pola sata, ima je tenje. Eno, lež dole, lol. Če dobijemo pan. Koka je, brate. Imać ima da se gricka. Če da bude, brate, čvarc. A znaš što će dobijemo ban? Lovili smo zajedno. Bojim, brate, neće, neće, moramo. E, idem ja se, a ne mogu da je čapi, moram se logujem, a? Ne znam, će vidimo. Da mi ne stane ovo crveno, ću... Dori mogu i ja se da proću. Da ću proću u džep. Ja sam kliknuo sam da mi se puni ovaj log. Krveni i da imam krv ono po monitoru, treba će vremena dok se to ukloni. Ja ovdje gore, nisi zlog. Znači dođe admin ako nas bude reportao, pa znači admin... Pa ono, od njega ne možemo da pobegnemo, ne? Ja ne. Oh shit! Wow! Pas, ako se log budem te pao, brate, ja ću umrem, ja sam već low. Evo ga iznad mene, ne znam šta je. Manji je. Možda je Alberto. Ne, giga, brate! Se zajebao sada, brate, nisam se mognuo. Pa tu giga trči ka dole, ja se će me ubije, brate, pa što bom... A daj, brate. Ako tu bih teo našo reš, ja ću... A, frem, kao pusta friendly kao, bret. Da, dobra, to je naš leš, ne dajem nikom. Sad ću mu napišem. Hi, Giga. Hi, Giga, but stay away, this is our shit. Vratelik došao odavde gore, jebo mamu, čujemo, šta je to sad? A, ulazi, vidi ga, ulazi u krauča, vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Si zlovujem. On dolazi, brat. Dođi kod mene, ja si zlovujem. Uzima nam lež, brat. Kažemo neko djeve.
Tower. Gledam na njega. Boš, 100 mi treba. 100. 45 sekundi će za minut. Ja ću da ostanem, ti ne dođeš pa ću i onda ja. Evo ga još nešto, evo ga još nešto dolazi. Evo ga Rex, beži, ok. Ne. Au, pročulo se, brat. Čeko, teram ja, bole me. Meni još crven ekran, ali ono. Ovo je opasno, ovo će se tepat na imena sudi obojicu. Bolje mu je da si ode. Ne, nego će pozove bandu pa će doći sa bandu. Šta je da su zlovu epišu u tršku manu? Gledaj ti meni leđa, ja ću gledam napred. Giga je dole, otišao skroz. Ne valja ovo mesto gde smo te pali, brate, prometno. 45. Ajde, brato. E, ja ga jetak, opa, stao sam od iza, brat. Ja neću logujem, bok, ja ću da ga, ja jedem odavde. A ja sam se napunio, ovo za tebe čeka, ostatak. Možda ne moraš ni ti, bratan, probaj odavde dok te sam ja hasao. A, boki. Da, evo. Gdje si ja? Ovde stojim ovako tu i samo kliknem ovako kad ove malo pogledam. Tu će moja animacija. Neći. No da, očas posle, ja sam se napunio, brat. Samo gledaj mi led, ja gledam napad. A šta sad, svi sine, niko nije smeo pticu da ubije, mi smo ubili, oni hoće da uđu da jedu, vrat. Hoće naš MS, vabok. Pazi, ta ptica je tier 4, velik malo igrao, indolao. Baš da će rejčuje. Realno te pali smo ga zajedno, nema kvej, ti si ga čepio, imao si... Dobro, to sam ga dva put ujeo. Da sam ga, boga mi uzeo je dao jedno pet puta, vrate, baš je žilava neka, vrat. Jedna me lupio, brate, znaš koliko me vlidala bija. Aaaa, brat, i mene, bež. Baš ono crvena mi je bila, znači da nisam lego... ...sekunde umiranje, brate. Dobre, pa smo dvojice bili, pa Nila smela se fokusuje na jednog, brate, to je... Da, pa to je bilo dobro, malo tebe, malo meni, i tako smo se izvukli. Kad sam bio ovako crven, ja sam mislio će nas ubije, brate, samo sam čekao koga će prvog da ubije. Sam čuo sam te, brate, da kažeš, brate, molim te, nemoj. Ali mi smo... Evo, evo Grex, oh shit. Daš si. Poki, požuri, vraćaj se odmah, brat. Dolazi drugi Rex, i ovo je drugi Rex. Evo ih, došli su svi. Da ne ulazi. Ne ulazi, ja bežim. Beži. Ajde mi izlogu, pao sam se. Samo beži, brate, idi izloguj se i begaj. Kod leša stoje, brat. Nema ko je tu da tražimo mi. Ti ćeš morati da mi, ja mogu da se ulogujem opet, ti ćeš morati da ostaneš, ili ako ćeš da igraš, morat ćeš da mi kažeš kad dodu da se ja ulogujem pa da begamo zajedno. Silaze dole niz planinu mene i Jure, jao, ja sam ušao u dead end, ne mogu da pobegnem. Idi na plažu levo. Ne mogu uopšte, u liticu sam neku ušao, brat. Peder je. Ao, si si zlogoj. Ja sam pa ću prvo na kvarnu da si zbog... Nema tu kvarno, log je log. Pokušava da ga jede. Evo ga stiže spino, neki brišti iz daljine, čujem ga. Sad je samo jedan na lešu stoji, brate, a drugi je negde dole otišao.
Pa ništa, brate, ako će igramo, moram stražiš tu situaciju, pošto ja sam baš pored leš. Ne može da me spawn trapuju, znači da čekaju ceo dan tu. Evo ga crni reks, evo ga crni reks, Boki! Lol, zvali admina. Lol. Ide na mene, ali napunio sam logout do kraja, znaš? E, guys, neće znaju koji smo i neće igramo. Zvali admina. Nisu me vidjeli, ja sam se krio iza stene, znaš koliko je brzo došao lik, brat? Da, da, on je natprije od... Ništa neće igramo, brate, večeras. Kad se dosta izmenja situacija, znaš, kad sigurno nema više nikog. A ja ga ništa nisam jeo, pičku van. Jebi ga, brate, ne da nam se, nije nam se dalo. Sad ću uđem na TeamSpeak da vidim baš gde je plakao lik. Tiš Discord? Na Discord, da. I'm doing half A once I speed a fix, aha, you currently speed sucks, print is like maybe. A nije nam video nickname-ove, brate, neće moći da nas tepa. A ne, znaš koga hoće da vataju? Neki likove su neki da once that killed the swimming trike, to je oni što u jezeru su ga vatali. Kako se zove ta ptica? Za jeba naziv ima, nešto na T ja mislim. Terazi... O, će mora odemo na Discord. Što? Pa da objasnimo adminu, pa te da mi dao ništa. Ko je? Forest? First you say the Rex and Giga, now it's Spino and Giga. Oh. Spino was green with a strips Giga, not sure. To smo mi. Šta kaže, šta kaže? Spino was green with a stripes and Giga, not sure. To smo mi na zvojicu. Da, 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 da. A ko kaže to? Neki Giles. Giles neki lik. Kaže, oh, this bush is breaking the rules. It's... Carbering and Giga, Velo and Oro. Never mind, Oro isn't here anymore. To da s dvojicu vatalju. Da, pa pozvali su ga da. Probably one of the skins with a head since instantly knew it was Giga instead of Rex. Well, I went... Čekaj, well, I meant to say Spino and Giga. Yeah, my bad, say the Rex. Hoćeš ja da im kažem, brate, da im kažem da smo ga ubili za hranu, čemu je problem? Ali onda je problem zato što smo ista rasa, nismo ista rasa, bolje da ću... Pa to be, brate, against the rules je. A neće oni nas duvati, ne zna oni naše nickname-ove, brate. Ti kažeš, nisam to je bio, što si mu ubio bez razloga, brate, če je bilo, brate. Probably one of the skins with the head since instantly knew it was Giga and Sarah, well, I meant to say Spino and Giga. Yeah, my bad, say directly, dobro. But I understand, if you're not gonna bother, since I didn't think of making a replay for proof... A, nije snimio lik! Pa nije stigao, vrate, nije razmišljao da će ga toliko brzo istepao. A pazi, ipak su nas postrećili timing i ti si se taman diskonektovao, ja stojim iza stena i gledam iz trećeg lica. I oni se skupe, ovaj pokušava da jede, drugi je otišao dole da me traži i samo vidiš iz daljine. Znaš kojom sprinčinom dolazi crni rex, brate, ogromat. Neće, brate. Ao, brate, barem da si stigao da ga ćapiš, ja sam ga izujedao malo. Ti, brate, kao, koji ti je nick na Discord? Kaj prekila, neki tamo... Sad ću da promenim nick, brate. Meni nick? A, pa šta je to, my account, streamer mode, ne je dobro. Privacy, ne znam da se više menja nick. Kaki pederi, brate, zovu admina, kakvi su to pičkice od ljudi, brate. I re-logged to my admin Rex. They were gone when I got there, your body still here to... Ne znaju, ne znaju da su ovdje, znaš. Kažu da nas nije bilo kad je došao da proveri leš. Uđi ti na Discord. Znaš da ne moraš da uđeš kroz na Discord, samo da ga imaš dodanog i možeš da vidiš šta se piše na Discord. Ne mogu ni da vide da si na Discordu. Marej, bro, what's up? Dude,
I told you, if you don't wanna watch, then you don't need to watch, bro. I'm not forcing you to watch, like, what's up? Your problem, bro. His stream, his rules. You don't like it, you go somewhere else. It's clickbait. My stream is clickbait because everything is written on English, yeah? But I can do anything I want, bro. What's the problem? Banuj ga tamo, da. Is there any rules that I cannot write on English and I can speak my language? What's up? What you gonna do about it? Uđem ja na stream. Aj ga banujemo, brat. Hoćeš, brat? Uči mi neka priča. I'm here, Marej, I'm here to play this game. I usually don't talk when I play solo, but now I play with my friend and we are one nationality and we ain't gonna speak fucking English and I ain't gonna change the title because I want to get some audience. And when I want to speak English, you can ask me to speak English, like we are speaking right now English, okay? If you need something to ask me, then ask me. Don't say it's clickbait. If you don't like it, go away. It's simple as that. Don't tell me other shit. Ajde, be glupica, be. Kaže meni clickbait, šta je bilo. Ajde imam taj Discord, šta je bilo, join Discord. Šta je bilo. Ja nemam moj nickname tamo, brat. Da, dao sam ja Maraju blog, brat. Ne, nemoj. E, gotovo. Vrati ga, be, daj, be, da čujemo šta će kaže, be, lol. A ti rekao, radi šta hoćeš. Ne, brat. Čekaj. Pusti ga. Mare, aha, dobro. Sam teo te kažem... Ne priča, nećemo da budu toksični, be, pa... Bezobrazan, dečko. A ovi likovi kažu oni jedu leš, it won't be wasted, a sad jedu naš leš kakvi su pederi ti admini, brati igraju pederi sine. Brate, znači da smo stali slučajno s ove da se prepiramo, pobio bi nas admin, brat. Imali smo sreće, Boki, poslužila nas je naše iskustvo. Tako iskustvo, bre, slučajno sam se izlogao, sam mogu da ne bi se izlogao. Pobegli bi se, no jedan špok ih je došlo, brate, jedna giga i dva reksa, onaj veliki i treći reks admin, brate. Imao se broj 10 igrača je otišlo, brate, 35 je samo ostalo, izgleda potepak i admin sve. To je admin se ime rastvera server jer je men polučina, brate. Ne znam, kad mu se lepo dokaže da je tako, u redu je. Ko mi juče što onaj loyalty mu dokazao sve lepo, imao dečko snimljeno, bla bla bla, te pali. Ekstra. Samo mu je bitan dokaz, ništa drugo. Ali ovde nema dokaz, brate, znači, ne može da me ubije tek tako. Promenim nik, sam mi ne daje, pre mi davalo da menjam nik, brate. E, za meni mi traži da se ulogujemo. Ne može. Ne moglo kao guest. A? Možeš, brate, ko guestiš. Možeš, ko guestiš, što ne možeš. Čekaj, prekila gad, stavit ću... Kako da stavim? Da stavim nik? Przalica. Przalica. Promenijem, trebalo bi da ja se. Nisam, možda sam samo ovdje promenio. Ja sam da je ukucao, sad ću da je neki drugi Discord ukucao bez veze. Preki lagat. Ali dole, skorbe, ušto mi gadan ovaj Discord u pičku. Promenijem. Promenio sam, I'm eating salmon as well. Sad nas čekaju, brate, sad će da čeka ako treba ceo dan, ja mislim tamo. Ja sam se na dobro mesto sakrio, ja mogu da se ulogujem, a da me ne vidi za stene, neki sam se zavukao na daljinu, brate. Tu pederi, brate, zovu admina, brate. Tačno da smo mogli da jedemo, a ne znam da bi ga pojeli celog, znači možda ovako još ispalo dobro što nismo mogli ga jedemo, VIT kampovali onda leš i onda bi nam stigo admin, brat. Što da pitam tamo, wait, what's the problem if they killed for food, I mean, why cry?
je taj razijel? Nemam pojma. Da nije a, nickname je Svadzar ovdje. Ja sam promenio. Klikni na tu server sa strane, onako, da imaš te server i klikni desni klik. User settings. Ne. Si dodao server ovaj Pangea? Ne, nisam. Kad dodaš server, pojavit će ti se s leve strane, onako, i klikneš tamo. Ne, da ga dodam, ne znam. A vidiš one plus sa leve strane, nego. Server. Da, samo ne znam ko je IP od servera. Ima IP ovamo. E, uzmeš IP. I desni klik posle na server i change nickname. Kaže da je problem kao što su, ja sam pitao kao, oh, why, what's the problem if they killed for food? On kaže, they were two different species. Da. 7, 8, 6, 4. What the fuck, 6-3 ili 6-3? Aaaa! 4-3. E ti možda mi majtuješ be, šta je bilo? Pa gdje si ti kako da te nađe? Ajde, daj mi. Sad ću ja. Ti mene svadze. Friends. Čekaj, gdje se dodaje taj friend? A da budemo na istom serveru izgleda da bi bilo. A što ne klikneš tamo u game, brate, join Discord? I daj meni link, brate, jadu. On neće kad pe... Pa ne znam kako da vidim link u tome, provam. Jack quick switcher, jobro, notification setting... Da, ali kad kliknem join, on me pucuje na web browser, a na web browser... Red, privacy settings... Na web browser mi traži da se registrujem, a ovamo preko aplikaciju koju sam pokrenuo traži. Ja kucam IP. Opet nećeš. To li neko jebe mene ovdje, jel? 4-4 Ove. Onda je pitanje da li će ti izbacivati kao na YouTube-u, tamo na... Na ono sve. Čekaj da pričam.